Proste ljudi, zbog manjka autora, nisam snimio autora zato jer mi je Bandicam sam stopirao video, ali krećemo ponovo, Ivan Neser, jer ću te nalupat tako jako u školi da se više nećeš pojaviti u školi 3 tjedna, ti to jasno, začepi majmune retardirani. Da, ja ću te nalupat. Šta sam ja? Si riješio? Koju? Ne, tiho. Ja sam. Ja jesam. Da, se stričim ću sigurno. Bravo. To možda ti radiš, zato jer si loner, ali normalni ljudi ne. Normalni ljudi ne. Šta? A ne tu? Od mene? Bo Ivan Boti retardiran. Bo da li si ti to rekao sad? Ma šta si postavljao ove korz blokove po polju? Slobodno ih možeš vratiti u rude. No one cares. Da. A ćemo doći do guzice moje. Mislim, no ja se nadam, ali... Ljudi, našao sam oselota, idem pecat i vratit ću se kad budem imao ribe. Pripitavam ću ga. Bok ljudi, ipak sam se odlučio za Vuka. Putovao sam kroz džunglu i našao jedan otočić u Snow Biomu. I ovdje su bila 4 Vuka ili 3. Vratio sam se doma po kosti. 6 kosti. I... Vratit ću se doma sa psom za par minuta, stopirat ću video. Ok ljudi, malo sam planirao i rekao sam da će biti teško, tako da ću malo varat, pa rekao game moda ću ga uzeti doma. Vidimo se kada ga budem uzao. Ok ljudi, došao sam doma. Sad ću psa otvorat gore. Ovaj glupi pas naravno ne dolazi gore. Ok. Ok, ovdje je pas. Evo sad. Dole. Ostala nam je samo jedna kost. Zato jer je neko stavio sve u bone meal. Ili ćeš...
Da. Opet se slabo čuje. Da, čujem te, samo slabo. Razbit će ti se u tri tira. Ako napravimo još meni i tebi cijelo odijelo, ostane nam... ovo nisam skuhao niti. Ti baš nemaš mozak. Skvidovi pod vodom. No, ja sam zabravio da smi snijemo. Govori nešto o opuštanju. Ok. Znači... Trebat ćemo opet brzo ići u majn. Ja sam napravio farmu gljiva. Da, možeš. Koliko se puta meni na Dream Cracktu, to je jedan server na koji nemojte ići. Najgnjiliji server na svijetu. Uglavnom, tamo sam postavio. Kod kreveta sam. Da, hvata. Milijon puta sam jedan to radio, hvata se. Ovdje su gljive. Ok, imamo još minutu i pol. Da se ostavimo. Ivan će se isto nabaviti psa, možda bez kamere, možda na kameri, ne znam. I ovo počinje biti lijepi mali gradić. Šteta je što smo u džungli. Ali dobro. Ne da smo na rubu džungli. Ne, sivo. Prije bio drugši sad. Dođi na sat, vi. Ne znam. Gdje je karta? Pa ova žuta točka. Žuta točka je sunce. Pa da. Vidiš gdje ti je sunce. I vidiš da mrak lijepo prelazi preko ovog plavog, plave površine, i kad mrak prođe preko plave površine ti je... Ok, ljudi, čao.